dan, dragi gledalci. Dobrodošli u novu emisiju. Ne mogu iz početka, smijem se ko budala. Da bismo učili u lepšem ambijentu, Nalazimo se u... kakva su očekivanja od godine koja ne mogu? Naša škola je jedna u gradu koja se sa svojim učenicima omogućila da Ja na kraju dođem i dođe neki... Ovdje ćemo boraviti svakoga dana i uživati. I uživati. Ok, set. Prošle nedelje imali smo prilike da učestvujemo u otvaranju Evropske nedelje sporta koja se odigrala u našem gradu. Više o tom događaju... ja bi smislio mi... U našoj školi ima mnogo uspešnih Dragi učenici. Zatim nas naš voditelj Ognjen Milovanović poveo kroz na prekini bre. Imamo sve učenike iz škole Sonja. Pogledajmo prilog naše iz početka. Eto, čuli smo od učenika šta misle o prošloj školskoj godini. Ja ću kada čisto... Pozivamo sve učenike da nam se pridruže ovdje. Ovako je protekao septembar 2021. godine. Daj, brate, što radi? Eto, dragi gledalci, čuli smo šta učenici misle o Novoj školi! Ovako je protekao septembar 2021. godine. Ostanite sa nama, pozdravljamo s Ognjem. Gledali ste najnovi... Sjeci.